Čukarica organizuje letnji sportsko-obrazovni kamp Čukarica 2021 na Adi Ciganli. Deca će imati priliku da se druže i učestvuju u sportsko-rekreativnim i edukativnim aktivnostima tokom celog boravka u kampu na Adi Ciganli. Tamo je naš Aleksandar Jovanović. Aleksandre. Opština Čukarica već drugi put organizuje besplatan letnji sportski kamp. Na Adi Ciganli smo locirani, mališani, već vredni i na vodi i dok oni čekaju na svoj red za uključenje. Mi ćemo popričati sa Mirkom Radojičićem koji je trener veslanja. Veslanje je samo jedan segment ovog letnjeg kampa. Kako se mališani snalaze na vodi? Tako je, veslanje je prvi segment sa kojim se kreće u ovom letnjem kampu. Zato što je još temperatura niža i odgovara da deci budu na vodi u ovom periodu. Jako im je zanimljivo, jer vidjet ćete njih je 20 u čamcu. To je zanimljivo u ovom sportu što je tako veliki broj ljudi, odnosno mališana, može u istom trenutku da bude i da učestvuje u ovom zajedničkom veslanju. Posle toga mališani idu na neke druge aktivnosti i normalno u poslepodnevnoj varijanti vraćaju se i na plivanje malo. Kada prođe ove velike vrućine i taj neki središnji deo dana. Odlično, zaokružili smo tu priču na vodi za sada. Mirjana, hvala na izdvojenom vremenu i vama. Vi ste organizovali ovaj kamp drugi put. Šta nam možete reći koliko okupljenih i prijavljenih mališana ove godine? Ove godine imamo ukupno 125 prijavljenih mališana. Formirali smo 5 grupe od po 25 dece. Da bi nam bilo lakše, prosto da možemo bolje se posvetimo svakoj grupi. Deca preko dana imaju raznih aktivnosti. Evo, kao što je Mirko rekao, oni imaju veslanje, imaju i košarku, odbojku, streljaštvo, imaju neke igre, povuci, potegni i slično. Odlično, divno, brzo ćemo do mališana, pošto nam vreme curi, da vidimo kako se snalaze i koliko ih je ovde. Dobro jutro, drugari, hvala vam na izdvojenom vremenu što ste vredni. Kako je na vodi? Pa odlično, zapravo jako lepo, jedno predivno, ne zbunila se. A kako je iskustvo veslati? Koliko zahtevno? Pa, dosta je zahtjevno. Prvih 10 minuta nije toliko teško, ali posle počne da bole ruke i imate upale dosta. Koliko je potrebno da se steknu osnove veslanja? Koliko je tebi bilo potrebno da naučiš? Trenera se dobro trenira, ali nismo mi još spremni baš kao dobro da veslamo. Svi veslamo zajedno i on nam broji kako da veslamo. Hvala mnogo vama. Ne bih rekao da niste spremni, odlični ste. To smo mi mogli da vidimo i prošli su oni čitav deo, dobar deo Savskog jezera, a aktivno provođenje raspusta, to je nekako cilj koji je okupio zaposlene opštine Čukarica i veliki broj prijavljenih mališana odgovorio je njihovoj inicijativi i želji da mališani deo makar letnjeg raspusta provedu u prirodi. Studio. Hvala Aleksandre najlepše na